Idemo u nastavku programa do Niša. Tamo je naš Nikola Šipovac koji je pripremio jednu priču o uspehu streljačkog kluba iz ovog grada. Nikola, dobro jutro. Javljaš nam se ispred jedne od kapija stare gradske tvrđave. Kaži nam zašto baš odatle. Dobro jutro iz Niša. Pre nego što odgovorim na to pitanje, pozdravit ću vas sa minus jednom koliko je u Nišu. Nema snega kao kod Zorana, ali jedino što nas podsjeća na to da zima polako prolazi jeste činjenica da je već svanula. Ako se sećate, ranije smo se uključivali po mraku. Noć je okraćala, dan je produžio, pa se nadamo da će uskoro doći i proleće. Gradska tvrđava u Nišu, stara turska tvrđava, je jedan od najprepoznatljivijih simbola ovog grada. Svi znaju za Stambol kapiju preko koje se, preko mosta, od ove kapije se dolazi na centralni gradski trg, a mi se uključujemo od takozvane Beogradske kapije. Ona se do skora nije mogla ni videti, ni prolaznici, ni Nišlije, niko nije mogao da je vidi od tezgi koje su bile na ovom mestu, takozvana cvetna pijaca koja je to bila samo po svom imenu, bila je zapravo jedna vrsta buvljaka gde se prodavao veš, garderoba i tako dalje. I zaista je bilo neugodno, kao što vidite, još uvek je tragovi čišćenja su sveži. Nadležni obećavaju da će se sve to srediti, da će se ova Beogradska kapija, za koju arhitekte kažu da je jedna od najlepših i da je svakako što se tiče Niške tvrđave najlepša po toj arhitekturi koju ima specifičnoj, da će ona zaista biti način da se Nišlije predstave gostima koji sa autobuske stanice koje u blizini dođu. Nadležni obećavaju da će ovde biti jedan park, tako da se nadamo da će zaista biti mnogo lepši ovaj deo grada. Sada pričamo o temi jutra koju smo pripremili iz Niša. Možda vam nije poznato, ali streljaštvo je jedan od najtrofejnijih srpskih sportova na olimpijskim igrama, gde su naši takmičari u ovoj disciplini, odnosno u ovim disciplinama, redovno favoriti na olimpijadama. Jedan od centara streljaštva srpskog je u Nišu. Niški klub 1881 je i ovog vikenda, odnosno pre nekoliko dana, na juniorskom prvenstvu potvrdio da ima talentovane, u ovom slučaju mlade strelce. Pogledajmo šta su nam iz ovog kluba rekli povodom velikog uspeha na juniorskom državnom prvenstvu. Posle, da kažem, neke male kraće pauze u donošenju tako bitnih medalja, evo sada smo prvakinje za juniorke, prvakinje Srbije i posebno je meni važno što je pojedinačno Ljiljana bila druga za nesrećnih 0-1, ali nismo nezadovoljni i tim uspehom. Čini mi se da polako Niš i u mlađim kategorijama postaje centar ovog sporta u Srbiji i da nemate razloga, zahvaljujući ovim uspesima, da se plašite za budućnost. Pa mi se nikad nismo plašili za budućnost. Ja znam da je ovo jedno tlo podložno da rodi i da iznedri vrhunske takmičare, tako da se ne plašimo. Evo, imamo sada dobar prostor, dobre uslove i samo radimo. Konkurencija ove godine, kao i svake, bila velika. I pogotovo ženska kategorija gde devojke pucaju jako visoke, da kažem, svetske rezultate. Tako da smo jako zadovoljni što smo izborile to prvo ekipno mesto i jako je lepo osjećaj biti šampionke države u toj jakoj konkurenciji. Šta je ključno da bi se postigao ovako dobar rezultat u trenutku kada već krene takmičenje i kada ti izađeš na liniju, kada treba da pucaš? Je li to ta neka mentalna snaga, fokus? Jeste, mentalna snaga, da kažem, najbitnije, jer tehnički mi sve znamo. I samo treba preneti ono što smo radili na treningu, šta smo pričali sa trenerima, znači da se sklopete neke kockice, da budemo prisutni u tom trenutku i da damo sve od sebe, naravno, da se posvetimo tome što radimo u tom trenutku. Što se tiče mlađih kategorija, tu se dele kategorije na pionire, kadete i mlađe juniore, to je sve po godištima. Imamo tu dosta dece, počelo je posle olimpijade za interesovanost, za streljaštvo malo, da istražuju deca kako se to puca, šta se tu dešava. Nije samo pucanje, klasično pucanje, kako idu trenzi. Selekcije vršimo posle određenog perioda puška ili pištolj. Tu se uglavnom, da kažemo, malo krupnija, jača deca idu na pištolj, malo sitnija deca idu na pušku jer se puška drži obema rukama, pištolj ide jedna ruka, treba malo više snage i tu se vrše selekcije za naredna takmičenja koja ih vodi. O
Ovim izjavama iz streljačkog kluba Niš 1881 dodaćemo i podatak da je streljana koju ste mogli da vidite na ovom snimku nova, izgrađena je pre dve godine. Pre toga su niški takmičari u ovom sportu morali da vežbaju u neuslovnoj zgradi koja se na kraju i srušila. Sada je Niš, zahvaljujući između ostalog i tom kompleksu, toj zgradi postao pravi streljački centar i ovde se organizuju kako nacionalna, tako i međunarodna takmičenja. Eto, sa ovom sportskom pričom završili bismo ovo uključenje iz Niša. Naravno, ako vi iz studija nemate neko pitanje. Nemamo pitanje, Nikola. Hvala ti. Hvala ti mnogo.